I ćao drugari, s vama Ivan sa kanala Ivan i Boris Cool Games. Danas ćemo igrati Agario. I evo, pokušavamo da budemo veliki. Malo secka, ali neće to možda bude dugo. Posjetite obavezno i subscribe-ujte se na kanal Mateja, MCTV i Ivan Games. To su moji, to su srodni kanali. I ajmo skupljite tačkice, jedi sve. Baš mi porasli 140 dinara. O, vidi Puma, ćao Puma, šta ima? Smile, kako ti je dobar skin? To bi trebao i ja da kupim taj Smile skin, ali previše to košta. Ajde. Te tačkice. Vidi ovaj poslao me malo. Hvala ti. Opa, vjerovatno me ovaj zna sa kanala YouTube pa mi dao. O dobro, hvala ti brate. Ovaj me juri, ovaj će da me upeca sigurno. Kad me stigne gotov sam, ali pokušat ću da me stigne. Ajde, beži. Izvinite što nije bilo mnogo klipova ovog vikenda, jer sam imao dosta posla oko škole, veliki domaći, tek je počela škola, pa zato. Ali bit će klipova, ne brinite se vi ništa. A ovo ćemo da probamo da pojedemo nekako da ga nabijemo na zid gore i onda je naš. Pošto smo veći za njega za... O, like, prso. Prso si čoveče, bolje ja da te pojedem nego neki tamo. Ispali se bre. Ispali se. Sad sam se loše ispalio. Nije htio da se ispali čovek. Da si namršteni. Šta me juriš bre? Gde je ona Smajlica? Kodi iz YouTube. Nemoj Kodis da me... MX i Kodis me jure. O, hvala ti dečko. Daj mi ti to što imaš. Dobre, napuni me. Zašto me ne puniš? Ovaj sad kad mene napuni. Beži od ovog naranđastog ovde. O, bravo naranđast. Ima ih na sve strane. Ima na sve strane ovih ljudi. Idemo gore. Beži. Hvala. Njama. On je pokupljen, nisam smala da se približim, jer bi me ovaj ispalio. Ako ovi zatimuju, ovaj će jednog da napuni i jedan će se ispaliti na mene. Moon uđi u mene. Samo i 10. Ovo je puko. Pojedu malo i ispali. Ajmo. Vidi ga ova zmija što se krije iza ščepa, pa neko priđe, pojede ga i pukne. I onda ga posle svi izgleda. To uđi u mene bre. Aj ti. Nisam dovoljno veliki da bi me pojeo. Zmijo, mrdni se s tog čepa. Hoću ja padnem na voru. Kako da ne. Nisam ja od juče. Ovo si ispalio. Molim te, spoj se da ga pojedem. Aj daj mi da te pojedem. Daj ti meni jednog i ja tebi neću dati. Sad si gotov. Ne znam da se ispalim. Nije mi to pametno. Inače pišite dole u komentarima neka pitanja, pošto će da pravimo serijal pitanja i odgovori. I izabrat ću
oko 15 pitanja i odgovoriti na njih. Najbolje što znam. Ovaj žuti mi je sve zezno. Zezno sam je, znaš. Evo ti. On će da pojede Španiju, ako su oni spali ja ću možda i moći nešto da mu radi. Ajde, dodaj mi kao da timujemo i onda ja tebe na kraju... Dodaj mi. Neće da mi doda. Lik nije toliko glup. Pčelica. Sad ćemo sve ove male samo da napadamo. Sve ćemo samo da napadamo. Ne više čekamo nešto. Idemo na male, njega ne možemo da ispavimo, ali ovog zato možemo itekako. Opa, lik se zabio u zid. Pojede ti. Zmija, dođi. Dođi zmija, tim smo. Jeste, tim smo. Daj mi tog manjeg. Zmija, uvatit ću te ja. Pa dobro, uvatit ću te ovaj ako neću ja. Onda napunimo Jamesa. James, najbolji mi na svetu. Čekaj, ajde James. Pojedi ga sad. Sad ga juri. Bravo. Ajmo sad, evo, sad smo tim sa Jamesom. Protiv zmije. Anakonde. Beži James, beži. Ovo je James. Evo ga, jurimo guštera. Ajmo James, tebe pojačavamo skoro skroz. Idemo ko pro igrači da se zezamo. Pukni na čep! Sine moj! Pukli smo na čep! Hoćeš Jamesa sigurno, pa ne dam ti ja. Idemo, desi Anđele, super ti skinim. Evo tebi malo. Evo zmijici malo. Uzmi. Evo. I gušteru. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako je, ostavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!